Profesore, kakav treba da bude voditelj? Da li treba da bude pametniji od sagovornika ili da ćuti ili da je ovakav kao ja? Voditelj treba da je potpuno identičan tebi. To je idealan voditelj sa tvoje tačke gledišta. Prema tome, mi moramo da se povinujemo onom viziru koji je pred nama, a ne koji je u nama. Zašto? Zato što je istina samo jedna, ali je svako vidi na drugi način i tu je malo problem. Prema tome, dragi moj, nastavi da vodiš, a ja ću ići zatvorivši oči, jer znam kuda ćeš me odvesti. Najlakše je voditi vas, profesore, zato što ste vi samo, kako se kaže ona haubica, samohodna haubica. Samohodna haubica. I recite mi, juče je bilo svašta ovde, svakakve priče, pomenuli ste i Boška Obradovića i ovoga, kako se zove, Branimira Tita. Nestorovića, sve ove zvezde alternativne scene. Rekli ste da su svi prodati. A vidi, sada dolazi veliki reset. Zato što ide taj nesretni rat mali na Kosovu u koji nas guraju Rusi i to će povratno značiti kraj ovoga režima koji je u stvari u potpunosti engleski. Jer kad se raspadala radikalna stranka, ona se raspala na engleski i na američki deo. Engleski deo to je bilo rusko odelenje Toma Nikolić i američko odelenje Aleksandar Vučić. A Šešelj je ostao čista CIA, čisti Amerikanac, zato što je on Hrvat. O tome se radi. Jer, pazi, 1983. godine Šešelj je Vuku Draškoviću, kad je došao u Beograd, dao intervju u kojem je rekao da je on Jugosloven hrvatskog porekla. Doslovno, od reči do reči citiram. Prema tome, nama u stvari nikad nisu vladali Srbi, počevši od Karađorđa, koji je bio austrijski špijun, jeli, odnosno obaveštajac školovani u Pečuju, u austrijskoj obaveštajnoj školi, pa do dana današnjeg. Mi smo potpuno slobodni ljudi. Dakle, mi koji ne pripadamo ni jednoj instituciji, ja recimo ne pripadam ni Akademiji nauka, ni univerzitetu. Na univerzitetu ja sam se jako krio, jer su svi bili protiv mene. Na fakultetu dramskih umetnosti nisu mi dali ni jedan film da napravim, a Lazara su oterali u zatvor 3 godine i tako dalje. Ja sam onda, pošto sam bio sklon dubljim razmišljanjima od umetnosti, ja sam se bacio na filozofiju, specijalno na otkriće prave prirode vremena. I to sam uspeo, tako da sam ja sa svoje tačke gledišta, opet govorim, apsolutno u životu uspeo čovek i ne treba mi, tako reći, ništa osim smrti da bi postigao savršenstvo. Jer smrt je taj moment oslobađanja, ta transformacija kada duša, ovaj zatvor u stvari u kome, a to je telo, napušta i ide ka jasnoj svetlosti, ide ka Luksonskom zidu koji je posledna prepreka do utapanja duše u Bogu. I prema tome, ja čekam... Evo izvesna Nataša kaže, olako etiketirate ljude kao saradnike koje kakvih službi. Jednostavno, neverovatno da iko osim Vučića troši novac na bilo koga iz opozicije kad ima ljude na poziciji koji odlično rade za svaki strani faktor. Nije ni čudo što je narod obeshrabren i nikom više ne veruje. Potpuno je obezvređen svaki napor i svaka pobuna. Širenje nepovratnih priča je veoma toksično, neprovereni. Ti priča je toksično, gajim duboki prezir prema svima koji su tome skloni. To je pomalo i prema vama prezir. Ali ovo se slaže sa Dejanom Lučićem koji je meni lično rekao da ste vi najveći štetočina na ovom, kako se zove. Evo za Lučića, ono je Luče jedno. Mua, Luče, Lučić. Dobro, ali možete da komentarišete ovo za etiketiranje. Stvarno zvuči malo koje god ime, ne, ja ne smem ime da pomenem, jer vi odmah sekirom to sečete. Pa prijatelju dragi, svi koji rade u bilo kom obliku u državnoj službi, svi su plaćeni od državne službe. Znači, bilo da su pozicija, bilo da su opozicija, ako su u parlamentu, ako dobijaju pare iz budžeta, ako idu na izbore,
Oni su u stvari deo te lažne elite koja pokušava da narod opljačka, da ga prevari i jedini cilj koji ima je da dođe na vlast. Ne vidim šta je tu sporno. To važi u Americi, u Kanadi, u Srbiji, čak i u Moldaviji gde nisu pustili Gorana Bregovića zbog ruskih stavova. Znate za to? Goran Bregović je trebao da peva i da igra juče, međutim Šic ne može zato što ima proruske stavove. I sad ćete vi reći da je on slobodan umetnik Goran Bregović. Pa naravno da nije. Pa naravno da je i on služba. Postavlja se naravno uvek pitanje ne samo za koju službu, nego i za koji deo, znači za koje odeljenje neko radi. Jer to su ti mostovi, recimo rusko odeljenje engleske, radi se engleskim odeljenjem ruske, to je ta veza. I da kažem analogno tome i sve ostale zemlje. A što se tiče naših ljudi u javnosti, pa potpuno je jasno da su to u stvari botovi SNS-a. To važi i za Milu Alečković, ona je francuska služba i francuski bot SNS-a. Za ovoga Boška Obradovića, ceo Čačak je u stvari CIA. Ceo Čačak, pa to sam govorio, i ovaj Velja Ilić. To je isto, to je, pa njega je skinuo State Department zato što je uzimao preko 50% provizije. Pa to je, kaže, mnogo, 10% je kulturno. Pismo bilo, američko pismo, zato on više ne može da bude ministar, niti ima stranku, niti ništa. Direktno ga njegova služba. Jer ne može ruska služba da skine Amerikanca, ili Amerikanac da skine Francuza, ne ide to. Oni moraju, kad sednu šefovi za sto, da svako nakon dogovora skine svog čoveka. Svako čisti ispred svoje kuće. To je dogovor svetske mafije od uvek. Jer šefovi mogu da se dogovaraju, oni u ratu sede, piju pivo zajedno, a onda ovaj kaže njemu, zamoli ga kog će svog čoveka da skine jer smeta u njegovom sektoru, a onda ovaj trguje. Kaže, dobro, ja ću da skinem svog čoveka, recimo Boška Obradovića ću da sklonim, kaže Amerikanac Rusu, jeli? Ali onda Rus kaže, dobro, ali to naravno, naravno ima cenu i sad šta vi tražite? I onda Amerikanac traži od Rusa, recimo, da objavi da je Čanak, na primer, ruski špijun kad išao u Ukrajinu, to pa su ga uhapsili kao ruskog špijuna. I on je morao da da ostavku posle toga, iako je ruski, zaista, ali to se nije znalo. On je kao ruski špijun išao da pomogne Zelenskog. Pa mislim, sve je to farsa jedno, to je sve jedna dramaturgija u stvari. I onda je on, kad se vratio, morao da da ostavku na taj svoj vojvođanski savez i šta ja znam. Tako to ide. Prema tome, Nataša, pošto ona očigledno nema pojma o tome, onda ona pada na reči. Pa je li moguće da ako kaže neko da je zaljubljen u vas, da je to zaista tačno? Da li vi verujete, da li imate vi neki osjećaj, da li imate neku intuiciju, da li imate neki dublji instrument saznanja od toga da vas opsene reči nekog političara sa scene koji u stvari direktno govori ono što su mu rekli, nikako ne sme da izrazi ono što zaista misli, ako uopšte misli. Ako ništa ne misli, onda je idealan političar, a ako bilo šta misli, onda mora da radi po instrukcijama, inače ne može biti na tome mestu. Pa ne može Boško Obradović da vodi Dveri, a da bude stvarno religiozan, zaista, zaista za Srbiju, zaista protiv vlasti Vučića, to onda ne bi mogao da bude na toj poziciji. Znači, on to sve mora da folira, da fingira, a u stvari da radi za platu i onako kako mu kažu. E sad, finesa je u tome što vi morate, kad imate parlamentarni sistem, vi morate da imate opoziciju. Naravno, to je kontrolisana opozicija iz istog centra odakle je kontrolisana i pozicija. E sad, pošto su to razne službe, onda šefovi tih raznih službi ili predstavnici, oni sede za stolom i dogovaraju se o tome šta će koji od njihovih ljudi da zastupa, zašta će da glasa, zašta će da se zalaže, s kim će da napravi koaliciju. I to tako ide. A ovi ljudi koji rade za službe direktno, kao Nestorović i ovi, to su baš direktno službenici, mislim, ove bezbednosti srpske, oni onda idu u medije koji su takođe službena glasila. Pa nema tu ničega što nije kontrolisano. O tome se radi. I onda, naravno, se oni dogovore. Da kažu ovako, Vučić je da kaže, ma ja ću tu koronu sa dve rakije, mi to rešavamo, ovaj će da kaže da je to najsmešniji virus. Zašto to? Pa zato
da onda u sledećoj fazi počinju lagano da uozbiljuju stvar. Jer ako vi u početku kažete da je mnogo ozbiljno, onda se to razlabavljuje. A ako kažete da je totalno neozbiljno, onda počnete to da stežete i onda uzimate sve vakcine i plaćate po 3000 dinara ljudima koji ispred Beogradskog sajma stoje u redovima da bi bili cijepljeni. E, njima dajete u stvari taj test, jeli, to je RNK test, to nisu vakcine, to je, ovo sad citiram presudu Američkog vrhovnog suda, to nisu bile vakcine, kraj priče. Znači, kad je mikrobiolog, kad je hemičar, kad je lekar otvorio bočicu, pogledao šta je sadržaj, zaključio je da tu nema nikakvih umrtvljenih virusa, to su vakcine, umrtviš bakteriju, umrtviš virus i onda izazoveš prirodnu reakciju imunog sistema organizma. A da ti delove RNK virusa koje je editovan, ti ubacuješ u stvari zajedno sa retrovirusom koji ga upisuje u DNK, to je naučni genetski eksperiment, to je genska terapija u nekom obliku, to nikakve veze sa vakcinacijom nema. O tome pričam. E sad, to je Nestorović sve pokrije. Jer morali su da imaju jednog čoveka koji će da govori protiv toga, a će govoriti to na nemoćan način. On ne može ništa da sprovede, znači može samo da priča i da pokriva, da pravi informatički šum, da pokriva u stvari informaciju ozbiljnog doktor Kona i ne znam ko, koji kaže slušajte, pa ljudi, dobro, on je budala taj Nestorović, on je u stvari izigravo klovna. Klovne i budalu što se i pokazalo. Zatim je sam bio sa ovim, kako se, Boškom Obradovićem, pazi s njim se, s njim, on koji je rusofil sa čovekom koji prima novac od CIA, pa vi razumete šta se tu dešava uopšte? Mislim, govorim Nataši i dalje. Pa da vi shvatate, mislim, kako je to, kakav je to pakleni plan obmane naroda u više slojeva, ne direktno, nego na više načine. I onda oni koji najslobodnije govore, oni u stvari najviše rade za vlast ako su usmereni. Ako govore protiv svih, a to ja radim, e, to je onda ozbiljan čovek koji ne radi u stvari ni za koga, pa čak nije ni Jevrejn, to sam objašnjavao, Abramović, Abraham, on je pra narod, on je ono lice, onaj, da kažem, čovek, prorok, od koga je cela je jevrejska nacija nastala. Znači, ja sam pre jevreja, ne mogu biti jevrej znači, ako sam pre jevrej. Znači, Srbin. Prvo su nastali Srbi, pa onda amebe. Tako, profesor. Ide tim redom, mora da se ispravi Biblija. Tamo se govori neki vodozemci, oni pa čovek na kraju. Ne, prvo idu Srbi. Dobro, pa ajde, dok ne nađem sledeće pitanje. Evo, ima ovde, naše službe su isto kao i Sanu, Umaču, Keksu, Čaj, tako da nam objasnite dok ne nađem pitanje kakva vam je to zamena za šal. Gde je šal? A, šal je na pranju, a ovo sam stavio hartiju, eto tako da glumi šal. Salvetu. Pa da, pa nemam ja, penzija je mala, nije stigla, ja nemam. Sada ja kupujem šale je tek tako. I sve poskupio i na buvljaku, uzet budi rečeno. Ovde toliko poskupio, vi ne znate to, pošto u Kanadi, non stop su poskupljenja, svakog dana i na pijac. I vi mene zovete da se vratim. Pa dobro, vi ste sad u asketskom periodu, šta će vama hrana, izađete na sunce pola sata, pa to i ja radim isto. Nego odem samo da vidim kako narod živi, inače ne koristim ja to, ne konzumiram tu hranu uvezenu ko zna odakle. Ma krompir je, ne znam, iz Holandije. Holandija, slana močvara, kriptodepresija, gde god krenete ima ogromna bara, ali slane vode koja ne može da se isuši. Okolo nje pasu kravice. A kod nas sve čisto, jedne krave nema do Niša, a levo i desno, to je 300 km od Beograda. A levo nema i desno... više ni svinja, profesor. Ma ne, pa čistimo Srbiju, pa nećemo te gluposti, gre, kaki. A na identitet nam potiče na svinjarstvo. Prijatelju, ma to je lažni identitet ovi koji su bili protiv Turaka. Mi smo sad iznad Turaka, iznad Amerike, iznad Rusije. Mi smo sada novoizabrani narod koji... Dakle, od mesa, kog se odriče, da kažem, to je izgovor cena kao skupo meso, međutim, u suštini su to duhovni razlozi. Znači, odričemo se mesa, pa zatim u drugoj fazi se odričemo i povrća i voća i ostajemo da se hranimo čistom svetlošću. Prema tome, zimi će biti malo posta, ali zato ćemo se leti gojiti i to je to. Štorstinjo kaže, mi nismo teslijanci, mi smo veljijanci.
Pa da. Divan čovjek, Čekaj. jel? Ma kako, pa taj razume duboko o čemu se radi. Pa to je čovjek sa vizijom. Pa on je prorok, tako reći. Da ne kažem da mu je srce ogromno veće od svih vaterpolista na svetu. Ima veće srce. To je to. Ima Ma, veće od naravno. tog gradonačelnika Beogradskog. Gradonačelnik je jedan bedni mali korupcionaš koji se uvatio sa SNS-om, a SNS ga prihvatio da ga prevari. I to se sad dešava upravo. Sad može da ide u svoju kuću u Trstu koju je lažno prijavio sa manjom kvadraturom i nije platio porez. Ajmo dalje. Kod mene ima i konkretnih uvek činjenica. A Kaži, drugo, šta će nama... Da. da, kaži, izvinite. Pa kažem, šta će nam gradonačelnik koji pliva po bazenu i kraul i ne znam šta? Nama treba urbanista, arhitekta, čovek koji zna šta je grad od 2 miliona stanovnika. Ovo što se ovde radi, postavljanje nestručnih kadrova na mesta gde moraju biti stručni kadrovi, to je zapravo jedno od najvećih uništenja. Razlog nije što su oni protiv Srba, nisu oni toliko svesni. Kad bi bili svesni instrukcija ruskih i dela svetske vlade, da se Srbi zaista odavde očiste sa Balkana. To je prava instrukcija. Ali naši ljudi toga nisu svesni, nego oni postavljaju nestručne kadrove koji su lojalni da bi im potpisivali novac, koga neće moći da koriste. Sve to biti blokirano kad se Da, promeni e, režim. šta To kažete su sad na ovo skale. rušenje tamo, gde beš to na Slavi? Šta se dešava to? Taj futbaler, taj Dejan Stanković, s kojim ja nemam nikakve Pa rodbinske ništa, veze. grade se, pa po celom Beogradu, nije to samo na Slavicu, svuda se grade nove zgrade, a ovde Haradinaj gradi. A pazi, sad i Boško Obradović, to sam čuo isto, da nosi neku torbu s 2 miliona evra po gradu, jer je ušao u građevinsku mafiju da zaradi nešto. I tako dalje. Pa ne, nemate vi ovde poštenih ljudi na sceni, a u politici to strogo ih nema. Jer oni su probrani da budu pokvareni i koruptivni i da su u stanju da lažu ne trepćući gledajući u kameru. To su osnovne osobine političara kod nas. E, ali šta vas zavlja tu, profesore? Zašto je pukla tikva između Obradovića i Nestorovića? Oni su bili koalicija pred izbore. A nije ništa pukla tikva, nego ne, vidi ovako, Pa Nestorović je ne, prevar. Obradović je navodno, oni govore da je Obradović u stvari zeznuo tu grupu ljudi koje se okupilo oko njega. Da im je Kako ih je? obećao nešto. To je sve čista laž. Pa šta ta grupa, jel nešto govori protiv Boška? Ne govori ništa. Ne, ne. Pa onda kako se to objašnja? Pazi Pomalo ovako. govore javno, da. Nestorović, pošto je to deo službe, kao i Boško Obradović, sad Boško je onaj istaknuti, on glumi sada opozicionara u Skupštini. Znači, on ima tu javnu ulogu da priča kao sa odgovornošću da je izabran od naroda. To je ta budalaština demokratska. Međutim, šta Nestorović radi, šta radi Ale Kračić, šta rade svi oni? Oni su svi, da kažem, razne službe. To treba ljudi da shvate. Nestorović je naš, to je na, on nije strana služba. On jedini nije, Ale Kračić je Francuske i tako da. Ali Nestorović je naš koji je lepo živeo kao lekar, zaradio fino pare, vozi veliki džip, ima kuću. Šta njemu sad? Sad je, sad naplaćuje preglede, koliko god pita, oni daju, jer ljudi, on je ubedio ljude da on u stvari je čovek koji ume da leči. Ali bolesti koje su inače neizlečive, zatim da ume da leči bez lekova, jer da su lekovi u stvari štetni, jer ti kad uzmeš jedan lek, moraš da uzmeš i drugi i treći. On je fantastičan, imao taj marketing posle onoga koji mu je dao sam Vučić. Jer pazi, Meskorović i Vučić, jedan do drugog, pričaju istu priču, tako je počeo ovaj medijski uzlet u stvari Nestorović. A ista je priča o ovome, ja ću da pijem dve rakije protiv korone, naš narod ima stari lek, to je rekao predsjednik Vučić, a ovaj kaže, ma to je najsmešniji virus, tri put kineš i to ovaj prolazi. I tu je krenula cela stvar, onda je dobio naravno i veliko, veliko odlikovanje. E, onda su ga iskoristili, pošto ima veliku medijsku popularnost, jer ljudi najbolje se primaju ukoliko imaju neki strah kojim se onda odagna humorom. Znači, on je pomoću humora, jeli, tih neodgovornih izjava, u stvari odagnao celu priču. Pri čemu je u osnovi on bio u pravu.
Znači, služba ga nije zloupotrebila u smislu da on laže. Ne, zaista to nisu bile vakcine i zaista taj virus nije bio toliko opasan koliko se pričalo. Ok, međutim, sad, onda kažu njemu, dobi instrukciju, idi sad, pomozi Boška, Boško je na ivici cenzusa, niko neće da glasa za njega, za tu budalu, daj, ajde, malo ga pomozi. I onda zajednički na plakatu, i onda posle kad je posao završen, on se skloni, pa zato što Nestorović neće da ulazi u skupštinu. Nije, služba nije njega predvidela za poslanika, za vođu stranke, ne, samo da pomogne njihovog poslanika Boška i tu njihovu stranku. Znate šta su Dveri? Dveri to je politička policija Svetog sinoda. To je u stvari, osnovali su ga Englezi, ali posle toga su ga preuzeli Amerikanci. Jer kaže vam da je ceo Čačak u stvari američki. To zbog četnika. Četu je Ravna Gora, to je ta tradicija. Najlakše im je bilo da postanu zapadni agenti. Mnogo teže komunisti, jer stvarno nisu to mogli. Ali to ide dotle, kad su krenule višepartijske ove, da kažem višepartijski sistem, to je sve napravila služba, to smo rekli juče. Međutim, kaže, morate imati sada svako iz tih novih partija mora da ima neku službenu liniju sa raznim organizacijama u svetu. I onda je napravljen u Čačku Ku Klux Klan, verovo ili ne, sa tri člana, naši su trojica. Oni imaju, jer mora da se ima sa Jugom Amerike neka veza ako neko nađe. U Čačku nema živog crnca, ni od nesvrstanih, ni tad ih nije bilo. Razumem. Međutim, imamo organizaciju Ku Klux Klan koji naša služba plaća. Šta vam ja pričam? Oni plaćaju svih 165 partija, koliko ima. 165 partija i sa 500 plata mesečno oni kontrolišu kompletan višepartijski sistem. I prema tome ne postoji ovde ni demokratija, niti postoji razlika u partijama, bilo kako. Sve partije hoće samo jednu stvar, da dođu na vlast. Svi drugi programi su da ekonomija bude što bolja, politički da budemo nezavisni, a eto da budemo neutralni, da se ne mešamo u ratove. To je jedan isti program za sve. Ništa oni ne pričaju drugo nego što priča Vučić. Apsolutno ništa. Samo su na mnogo niže na platnom spisku. Oni dobiju po 30, 40, 50 hiljada evra mesečno te partije, to dele njihovi šefovi, ili dobijaju, ako nisu parlamentarne stranke, dobiju po tri plate u nivou poslaničke plate. I tako žive, tako desetine, stotine ljudi žive. Niko ne zna da nabroji srpske partije. Jer recimo policija ode negde u na primer, Vranju, u penziju i onda daj pravi neku partiju, nešto, jer bedne penzije, ne može da se živi. Što vi ne osnujete Tesijansku partiju? Zato što mi idemo na osvajanje sveta, nas ne interesuje Srbija. Tri plate. Ne sad, kad je Đeram i Cvetkova pijaca, kad su tako poskupili, ne bi bilo loše. Vi ste meni rekli, kad smo govorili da ja budem blagajnik, vi ste rekli da ću da budem kad se ukine novac. A da. To je pa čekamo. Meni baš perspektivno. Pazi, čekamo. Čekamo sada odluke svetske vlade sa istoka koja uvodi svoju kriptovalutu i onda će se vršiti redistribucija bogatstva na svetu. To je ceo što. Kad se ukine novac, onda ćeš imati algoritme pomoću koji će moći svaki čovek da primi novac do neke granice. I na taj način neće biti da 3-4% stanovništva drži svo svetsko bogatstvo, a drugi da ne znam, gladuju i da se muče. Zašto? Pa zato što se ide na slobodnu energiju, ide se na zamenu ljudskog rada veštačkom inteligencijom, takozvanom, odnosno tim ekspertskim automatskim sistemima, to je bolje tako reći. Razumeš? Ide se u stvari na promenu uopšte načina na koji čovečanstvo funkcioniše na zemlji. I svakako da tu novac neće igrati nikakvu ulogu bogaćenja, niti to može više da se dozvoli. Pa znate ko vlada Black Rockom? Pa to sam rekao, pa komunist. Pa najveći hedge fund, pa Vanguard. To su komunisti koji to rade. Komunisti koji sada, pošto je najveći novac, slobodni novac, u stvari islamski novac od nafte. E, taj novac sada ulazi u
preporod čitavog finansijskog sistema. Na koji način? Pa na taj način što će se, kažem ponovo, preko algoritama i preko kompjutera, preko određenih sistema mreža, će svaki čovek dobiti svoj kod, imaće takozvani bezuslovni prihod. Neće on biti veliki, a će biti dovoljan za život i onda će izgubiti uopšte želju da se bogati, da bude kao što u socijalizmu i da si želeo i da nisi da se bogatiš, nisu ti dali, nije ti dao NKVD, nije ti dao Tito, nije to moglo da se bogatiš tek tako. Sada to može i sad je taj divlji period tranzicije, međutim posle toga će svi imati bezuslovni prihod od kog će da žive i počeće u stvari uzdizanje čovečanstva na viši nivo svesti i tada će Teslijanci da izađu u javnost i da kažu evo šta smo mi radili ovih sto i nešto godina i bez ikakve plate i novca. E, ali ćemo dobiti u stvari od ozgo najveću nagradu, ona je naravno duhovna nije i ljubav. Valjda, profesore. Čekaj, i ljubav celog čovečanstva, nije samo duhovna nagrada. Joj, nije valjda da se to slaže sa Davosom i sa Švabom. Pa on je jedan od naših instrumenta. Pa ko radi na tome nego Crni Švab, kao ruski agent, jeli, stari ruski agent. Mislim, ti svi Nemci, on, to su svi ruski agenti. Čak i ovi što su geleni, oni što su pravili CIA, pa kako su oni pravili CIA? Tako što je njima ukazano poverenje, jer je Gelen za vreme nacizma imao celu mrežu agenata na istoku i onda odjednom on može da pravi CIA. Pa čekaj, mislim, šta se tu deša? Znači, tu se spojila sovjetska služba sa bivšom Nemačkom i sa CIA. Tu Amerika i Engleska nisu imali više šta da traže. To je gotova priča. A recite mi, evo, u komentarima svi govore da vi u stvari ne pominjete Jevreje i da kad govorite o Jevrejima govorite da su Rusi. Pa jedino su Rusi. Ima li nešto što nije dobro da kažete za Jevreje? Vidi ovako, prijatelj, Jevreji su jedna strašno primitivna zajednica koja je taj primitivizam u porodičnom smislu i u verskom smislu uspela da očuva 2500 godina. Svi su drugi evoluirali, izuzev Srba koji su ostali rodovska zajednica i Jevreja koji su ostali Jehovini svedoci u suštini. To je, sad se šalim, ali u stvari je tako. I sad šta? Ko je uspeo da prođe u jevrejsku zajednicu i da ih iskoristi? Pa jedino Rus, niko drugi. U Americi jevreji koriste Amerikance, oni rade za jevrejski kapital. Ali u Rusiji, ne prijatelji, u Rusiji svi jevreji do poslednje, a prvo ko je osnovao prvu jevrejsku državu? Pa Stalin, 925. Tamo se govorio jidiš, nije se govorio hibru, nego jidiš, to je bilo na Dalekom istoku i to je onda transplantirano u Izrael. 2/3 stanovnika Izraela su ruski jevreji. To su sve agenti čoveče, pa tu nema jednog čoveka koji nije zavrbovan. Rusi imaju taj princip duhovne indukcije u vrbovanju. To znači da ti promene versku bazu. Ti si jednom kad si ozračen od ruskog KGB, ti više ne znaš za sebe, ti samo radiš ono u šta veruješ. A veru su ti imputirali. Pa ti vidi kako to funkcioniš. Tako da su Jevreji jedini koji su mogli u tom trenutku i bili uopšte u stanju da obave funkciju revolucionara u Rusiji. Oni su u stvari iskorišćeni i posle toga ti neki glavni su i pobijeni. Mislim, Trocki, Zinovjev, Buharin, Radek i šta ja znam, neki je, Radek je bio za kadrove, ne u Kominterni, nego u Politbiro i tako dalje. Oni su svi likvidirani. A sad profesore, šta kažete za Rothschilda i Rockefellera? Evo ovde ima jedno pitanje, kaže, navodite Rockefellera kao čoveka koji je pošteno zaradio novac. Je li to istina? Pa 150 godina, zna se kako je zarađivo, trebalo je da kažem i ta naftna polja u Teksasu, ono, to je bio posao. Ali nešto drugo da vam kažem. Hipoteke je izmislio početkom prošlog veka. Pa što nisi ti izmislio, pa ne bi pitao sad, pošto je stan u Torontu, ne bi pitao, jel da? Da si ti izmislio to. Vidi ovako, dobri moj,
Vidi, zgrada Rockefellerovog... Ajmo nešto veseli, ajmo saranama, što kaže. Evo, evo, pazi se, ne, ne, ljudi misle da su Rockefeller i Rothschild, da su to nekakva vlast na planeti, pa to je potpuna budalaština, čovječe. Slušaj, u istoj zgradi u kojoj je Rockefeller imao ofis, na drugom spratu, na petom ili šestom spratu je stanovo Trocki. To su sve sluge, čovjek. Sluge azijskog ezoterijskog kruga. Jevreji su iskorišćeni da bi ih Rusi mrzeli, onda, pošto su ih toliko mrzeli i ovi su mrzeli njih, onda su ih jednostavno prebacili u Izrael. I to je u stvari ruska ispostava, Izrael, ceo. To ljudi ne kapiraju te uopšte stvari kako to idu. A znaš šta vam, da biste shvatili o čemu pričam, obraćam se sada, ne mislim tebi, naravno ti razumeš, ti si čovjek visoko vanzemaljski upućen, ali da bi se to razumilo, uzmite, da kažem, Jevrejina, bankara, velikog književnika, Franca Kafku i pročitajte njegovo pismo ocu. Kakav je užas jevrejska familija kad pritiska jednog čoveka koji je talentovan. Kakav je užas kad pritiska Spinozu. Kako su Freuda ostavili na cedilu u Londonu, nisu teli da, pošto je njegova sestra bila u logoru nacističkom. A Freud je jada napisao razgovore s Mojsijem. Tu se zamerio Hasidima. I nisu hteli da intervenišu, iako je bio, nije bio problem para, da izvuče sestru iz logora. I takve stvari. A ba jevrejka te otpišu iz zajednice. Einsteina su otpisali, znaš kad? Kad je odbio da bude predsjednik Izraela i postao je Ben Gurion umjesto Einstein. Einstein je rekao, ma neću, toliko je imao pameti. Ako sam već pokrio atomsku bombu, nemoj sad i ubistvo palestinaca i genocid palestinaca, neću sve da pokrijem. Eto, to malo se izvuko i tako dalje. A nije mu bilo to lako uopšte da kaže ne. Kakvi? Tako da... Ne razumem ta priča o vladanju Jevreja. Pa onda Lučić, koji mislim zaista neozbiljan tip, on izmišlja kako postoje Hazari. Sad nisu to Jevreji. Čak ti ljudi, pazi, ti ljudi za koje on kaže da su Hazari, su to pravi kripto Jevreji, oni pojma nemaju uopšte da postoje Hazari. Niti je to iko rekao, ni u porodici, niti su čitali hazarski rečnik od Cicija Pavića. Ništa od toga. Pa čekaj, mislim, kakvi dve Hazari, o čemu se tu... radi. Postoji, evo šta postoji, postoji Kina, taoistički krugovi u Kini, konfučijanski, postoji crveni tong u Kini koji vlada vojskom, postoji zeleni zmaj koji vlada ekonomijom, čije su trijade u Kini, postoji beli lotos, to je visoko mandarinsko društvo koje je sprovelo kinesku revoluciju, čije je bio Chuen Lai, čije je posle ovaj... kako se zove, koji je sproveo ovu drugu, jedna zemlja, dva sistema. Kinez. Oni su, to je bila, da kažem, ideja cele Azije da budu na vrhu čovečanstva duhovno, da oni u stvari odozgo naređuju svima. A to što neko ima neke tenkove, a to nema veze. Da li imao Hitler nesretni tenkov, pa šta bi? Ništa. Ne znači to. Amerika kao ima nuklearno naoružanje. Prvo i nema ga, uzeli su taj kofer. To je jasno. Gde je nuklearno, Biden nema dostup do tog kofera. O tome je reč. Ali ko ima? Pa ima Trump. Sad će da se, sad oni ga hapse. Pa što? On se smeje. Oni su ukapirali, a Amerikanci još ne kapiraju u što ulaze. Ulaze u poslednju fazu u kojoj je bila SFRJ 980 i ovaj, a to je poslednja faza pre nego se to potpuno pokaže u stanovništvu, to je na nekoliko godina, a sad sve brže ide. Mi smo bili u toj fazi negde 83. četvrte, kad je krenulo razaranje iznutra, da bi na kraju doveli Miloševića kao agenta da napravi rat. E, Amerikanci su sada u toj fazi. Vidješ, pojavit će se tu ljudi koji će krenuti ratnu opciju, jer oni su likvidirali crne muslimane, crne pantere, 17.000 crnih muslimana su pobili od kuće do kuće, jer je to bila ide Martina Lutera Kinga, sve njih, da, Deng Xiaoping, to sam teo da kažem, taj posle Mao Tse-tung je udario prvu brazdu, a Deng Xiaoping je napravio modernu Kinu. I to je sve beli lotos, čoveče. Mao Tse-tung je bio crveni tong, to je ta vojna ezoterija. A Deng Xiaoping je bio beli lotos isti kao Chuen Lai, to je ta
Znaš šta je rekao Čuje Laj kad su ga pitali, kaže, a šta ćete vi da radite ako ponovo izbije rat u Evropi? On je lepo odgovorio, kaže, daleke vode, ne gase vatru. Ćao, ćao, ratujte, bre, mi imamo čoveče drugu viziju čovečanstva. E, te ezoterijske grupe, one u stvari zaista, zaista vladaju, ali sada je centar sveta u Aziji. New York je bio jedno vreme, bio je nekada i London, za vreme kraljice Viktorije, pa je bio čak i Pariz u doba, recimo, ne znam, 14. Dajte, da tako kažem. Ili centar kulture između dva svetska rata je bio Pariz. Ali, u stvari, sada svet počinje da se ujedinjuje na jednom višem duhovnom planu. Dakle, tu Srbi imaju šansu, pa tu Teslijanci sad dolaze na vlast. To nikom nije jasno. Jedino Elonu Musku. Jedini Elon Musk je ukapirao u stvari da je tu vlast. Da vlast ide preko Tesla, čoveče. O tome je reč. Preko te ideje čovečanstva. To je ta vizija koja će se ostvariti. Bravo, bravo, vidim da si ti Recite mi, profesore, legitimacijom. dobro, to za Ilona Maska, ajde, vidjet ćemo idući put, ali recite mi, da li je Tesla radio za neke tajne službe ili službe, i meni je prosto neverovatno da ga oni nisu koristili ili napadali. On je toliko bio iznad njih da su sve tajne službe radile za njega, jer on je njima davao izume, a ne oni njemu. Šta on da radi za tajne službe? Šta? Da grdi Gavrila Principa u novinama ili šta? Za koga je rekao? Da šta je rekao Tesla za Gavrila Principa? Neodgovorni fanatik. A, prijatelju, to može da kaže pametan i slobodan čovjek, usto i prorok. A onda on je radio, recimo, u Čikagu, u laboratorijama britanske, odnosno engleske, odnosno američke mornarice, ali to je u stvari mornarica, američka je pod Britanijom, ali avijacija je pod Rockefellerom. Rockefeller, to je avijacija, to je pod Rusima preko Jevreja. Tu je ceo što. I naravno pešadija. Pešadija zbog, još od građanskog rata i od toga kad su Rusi poklonili Aljasku u Americi, ta se betoniralo prijateljstvo, tu nema carski poklon teritorija, kraj priče. Nema. Gdje ste dobili rat, jeste protiv Vatikana i južnih zemalja, evo Aljaska, a ima tu i neko zrnce zlata, ali car je nije gledao na tu stvar, znali su. Pa da, nije Cicija, ruski car Cicija, ajde A bre. je li ima veze to sa tajnim službama, šta je u Češkoj Tesla radio? On je, nisu njega nacisti kidnapovali iz Amerike, doveli u Češku, nego je on u tom trenutku video da ima najbolje inženjere, to su Nemci. Vidi, projekt Manhattan, atomska bomba, to su najbolji bili inženjeri koji je mogao u tom trenutku da skupi Sovjetski savez i da pošalje u Ameriku zajedno sa samom formulom lančane reakcije za atomsku bombu i koje je Enrico Fermi u stvari. Taj je bio ključ za lančanu reakciju. Nije Oppenheimer. Oppenheimer je bio samo komunista koji je to da kažem, pokrivao. Pa onda jedno nisu mogli da reše, to je detonator, pa je onda Oppenheimer otišao kod svoje devojke komunistkinje koja je dobila od Rusa, da kažem, rešenje za detonator i onda mu je to prenela, ali posle su udavili u kadi već posle mesec dana. Rusi, naravno, ko drugi, da preseku tu vezu. Pa to ima tu u filmu, a to je tačno. To je zaista tačno. Nije I, znala. pazi, hoću da kažem, slušaj, i onda šta? Ok, to je projekt Manhattan. Tesla nije mogao da skupi Amerikance, jer su oni bili protiv njega u tom trenutku. Oni su zaustavili Kulu Vardenklif, JP Morgana, Astor je potop, njegov prijatelj je potopljen na Titaniku 1912. Ovaj kako se zove Vanderbilt, on je umro. Pa nije šta da radi. A ovde kaže stoji država, imamo okultnu tehnologiju Trećeg Rajha, to znači avione bez krila, NLOE i zvono, projekat vremenske mašine. Izvolite, jeste vi gospodin Tesla? Jeste, vi ste nemački đak? Jesam. Molim lepo, kaže. Izvolite, sve imate, što god vam treba da to uradite. On je za 10 meseci to uradio. Uradio je oba projekta.
Uradio je i, pa to su ovi sada leteći tanjiri koje Rusima služe da šetaju po planeti i da zezaju i Ukrajini i ovde su dolazili više puta i sad su bili u Mediteranu skoro. Nisu to nikakvi vanzemaljci, kakvi vanzemaljci. Su će vanzemaljci sad da gledaju kako će ovi da pucaju iz puške u Ukrajini, pa nisu normalni. Vanzemaljci. A da, tako da je, da je Tesla onda otišao i tu je sve urađeno i to sve nije nikad Hitler bio u stanju da iskoristi. Nikad Hitler to nije koristio. On je išao na rakete, ovi su rekli u redu, to je Ciolkovski, to je opet ko je napisao na kraju krajeva jednačinu za raketnu tehniku, pa Rus Ciolkovski. E, onda je po njemu je radio von Braun i premešten u Ameriku i eto, kao što vidimo, da ta raketna tehnika ne funkcioniše baš najbolje. Nije to to. U stvari što bi trebalo da bude za, jer to je eksplozivni sistem, a treba implozivni sistem i progravitacioni, a ne eksplozivni. Šta znači implozivni? Znači da postoji cirkulacija materijala koji služi kao gorivo. Ne da se gorivo troši, nego samo da menja agregatna stanja i na taj način da oslobađa energiju. Ali to sad treba malo viši stepen znanja za tu stvar. To je osnovna ideja. Prema tome Tesla je to sve njima uradio i vratio se lepo čovek u New York. Dobio je veliki orden Belog lava od češke vlade. Čes je to šta će, to je njima simpatičan Sloven. Evo, to je što su oni mogli da urade. Međutim, vidiš, to je celom tom akcijom, od samog početka, kao i samim ezoterijskim nacizmom, komanduje Marija Oršić. Tu je vic. Zašto ona komanduje? Pa zato što je ona. To je ta ruska linija preko Crne Tule, preko to je u stvari Dark Brotherhood, to je tamno bratstvo, jeli, koje je uspelo, a pošto je zlo relativno, onda onaj ko podstakne zlo, ako sam ostane izvan te akcije i dakle nema benefit od toga, nego čeka samo da se oni skrkaju, on u stvari onda radi dobro za sebe. To su Rusi uradili. Su preko Crne Tule napravili Hitlera, u stvari uzeli pola Evrope, evo sad imamo i celu Evropu. Jer su oni mogli onda, imali su poluge moći, pa su mogli da prosto izazovu psihičko stanje u nacističkom krugu koje je bilo neophodno da bi se Nemačka suprotstavila Sovjetskom savezu, odnosno da počne da ratuje sa njima. I onda to je bela karma. Znači ja tebe nateram da ti mene napadneš, a ja posle lepo dođem u tvoju kuću, zauzmem i gde je problem? Ja se branio. To niko ne može da mi zabrani, da se branim. Ali onda moram, iako sam jači, da izazovem tebe da me napadneš. E sad, tu je pitanje svesti. A svest u nemačkom nacizmu je bila blokirana ezoterijom. Oni su primali naređenja, čoveč. U tome se radi. I tako su naravno... Šta će biti sa Ukrajinom? Jer Ukrajina nestaje, biti podeljena... Zelenski, a vidi ovo, samo da kažem ovo što se desilo u Atini. I šta se to desilo juče da se Vučić opet sastao sa Zelenskim? Vidi, Vučić je prekinuo... Samo da vas podsjetim šta vam je... A znam ja šta sam rekao. Znate šta ste ranije rekli da mu je to veza? Pa sad potvrđujem, da. Pa mora da je... Pazi, ide rat na Kosovu koji guraju Rusi. Vučiću taj rat ne odgovara i on pokušava preko Zelenskog već drugi put da pošalje neke, evo šta god treba ću da uradim, samo nemojte terati na to. Ali odluka ruska je ezoterijska. Zelenski jeste ruski agent, ajde, pa to valjda se vidi iz aviona, to i nije neka mudrost. Ali cela stvar je u tome da Rusi hoće da pokriju potpis Gorbačova Vučićevom izdajom. I on je idealan lik, nema zamenu čoveče. Nema zamenu uopšte za istorijsku ulogu izdajnika. I to se gura. A to može samo tako što će herojski srpski narod da izgubi rat na Kosovo. A to sad se sprema čoveče. Pa to Simpsoni, Autumn Kosovo, to sve već piše. To je samo ko ume da čita... To je do tančina programirano.
ali do tančina. E sad, Vučić zna što i mi znamo, da je onda propala stvar. I on pokušava, jadan, stvarno se naradi ovih dana. Neprestano izlazi na televiziji, laže sam sebe, sve okolo i nudi se, evo šta god treba, sve ću da uradim, samo nemojte da me sudite i nemojte da srušite sve što sam gradio lažima ovako uspešno svih ovih godina i sad hoćete sve to da mi skrkate za tri dana nekog lažnog rata na Kosovu. Jer pazi što je rat na Kosovu. Našom vojskom komanduje NATO, kosovskom vojskom komanduje NATO. Znači to je, su manevri, kontrolisani manevri sa bojevom municijom. Tu nema nikakve šanse da se desi nešto nepredviđeno, razumijem. To je isto bio i ovaj rat, odvajanje svih republika, što su Tuđman i Milošević dogovarali u Karađorđevu, ne znam koliko su se sastali, valjda stotinak puta. Sve vreme rata. Znači sve se tačno na karti određivalo dokle može, šta ne može. I to isto i sad slučaj, međutim, on je očajan, zato on zna, Vučić nije baš toliko glup, on zna da je Zelenski ruski čovjek i zna da je Dodig engleski, znači on preko Dodiga ne može da komunicira sa Putinom. Može sa Charlesom i sa ovim Sinakom, ovim Indusom, ali to je on je engleski agent, Dodi. I to mu ne vredi ništa, tu može nešto da folira. A Zelenski ima direktnu vezu, ono, 24 sata sa Putinom i tu je ceo što, znači, on je, možda su mu i rekli ovi iz MI6 za koga Vučić radi, ali da to pokuša. Ali dogovorit će se on iznad njega i to je kraj priče. Ovo su sad odbrane i poslednji dan. to je što sam. Eto, i to je on pokušao ovde. On priča neka deklaracija koju niko i ne čita. Mislim, to nema veze. Nikakve. Međutim, došao je... A znaš zašto nije došao Edi Rama? Što Edi Rama nije bio tu? Pa evo zašto. Edi Rama ima vezu s Amerikom, to su gringosi američki, a bio je Kurti koji je marksista, leninista, direktno ono KGB ruski najstrašniji i on je došao jer on treba da napravi rat. Amerika nije za rat, Amerika je za Open Balkan, da se trguje, da se ono, ali Rusi su za rat, jer za kratki rat, ne za nekaj, za što, za stop, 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 da se to sve završi. Jer pazi, rat u Ukrajini je bio kad završen? Pa 48 sati pošto je počeo. On je počeo, tada je NATO rekao, ne šalje vojsku, ne šalje, nego šalje samo oružje Ukrajincima da bi mogli da isprobavaju razne tehničke mogućnosti oružja. E sad tu će da ginu neki ljudi, pa sa šta možemo, znaš. Takav je život, ljudi umiru i kad ne ratuju. I bez rata umiru. Razumeš tu logiku, kako oni na to gledaju. I onda je u stvari, čim je bilo jasno, Putin je prvo zapretio, koja zemlja bude pomogla Ukrajini, mi ćemo zbrisati sve, mi ćemo ne vanzemajce, zvaćemo direktno Boga u pomoć, jer imamo vezu preko Kirila, ovog patrijarha, imamo vezu s Bogom, može da spali sve to, celu Evropu, da napravi rupu u okeanu ako treba. I to je sve zapretio i odjednom se NATO kao uplašio i kao ne, pa ne možemo sad nuklearni rat, ne možemo da šaljemo trupe, ne možemo ništa. I u 48 sati je bilo jasno da će oni samo da šalju oružje na isprobavanje i to se i dešava. I zato je rat produžen, rat je naravno gotov, nego samo isprobavaju oružje. Tu i tamo neko pogine, nema više ni mnogo žrtava. Oni lažu o toj količini žrtava, to se strašno lažu. Ma kakve tolike žrtve ili već? To bi se raspalo, da je toliko ljudi izginulo, pa raspalo bi se i ruska armija, ne samo ukrajinska, veži bre. Tako da, hoću da kažem da je sve pod kontrolom jedinstvene komande svetske, e sad to, ko to negira? To negiraju naši ruski agenti. Naš, kao recimo ovaj Siniša Ljepović, čovek koji je bio u stvari ruski agent u Londonu. Dobio i penziju i sve fino i stvarno sjajan tip, ne mogu da kažem. Međutim, samo jednu stranu kritikuje, ovo drugu ne dotiče, sem kad mora, ono da ne bude da niste nikad čuli da postoji Azija, Rusija, Kina, nije Tur, kaže neku rečenicu, ali jako se pazi da ne da ni jedan podatak. A ovima zapadnima sipa podatke, e on tvrdi da nema dogovora. A ne postoji dogovor, nego da su oni stvarno ratuju, a da su ovi ludaci u Americi spremni da bacaju bombe, samo da nađu kofer.
To bi ja njemu rekao, hajde samo, kad nađete kofer, bacajte bombu, provjerite gde je to koferče. O tome se ra... Tako da ruski agenti govore o tome da nema dogovora, da bi opravdali u stvari rusko ponašanje, a ovi zapadni agenti, oni tvrde neke gludosti, da je Putin novi Hitler, da ovo, da ono, sve naravno besmislice jedno i drugo. U suštini se radi o transformaciji celoga čovečanstva u novi oblik civilizacije gde ćemo imati višu svest i gde će u stvari teslijanska filozofija života, ne ideologija, ideologija je suđena svest, nego filozofija života, a šta je to? To je harmonizovanje čoveka sa univerzumom, to je spoznaja zakona kosmosa i moralna primjena tih zakona na etički kodeks, a to je očuvanje čoveka i uvažavanje života i ljudske ličnosti na zemlji i naših sposobnosti kao ljudi. I to je to, to je ta teslijanska filozofija života koja se sad probija, probija se do duše preko BRICS-a. Pričaju oni već nešto u tom smislu, ali nije još momenat jer mora da se napravi svetska civilizacija. To što oni pričaju multipolarni svet, to je čista laž. Ne postoji multipolarni svet, to je pandemija lepo pokazala. Kakav multipolarni svet, da svi slušaju jedno isto naređenje. Ajde, beži. Dobro, šta je to sada, ako se osnuje BRICS novac, ako se osnuju TIK, šta je to nego multipolarnost? Ma to je teslijanska civilizacija, pa neće biti taj BRICS koji kad osnuje novac, samo će Americi da ispostavi dugove i oni su bankrot, nema ništa od dolara. To će biti jedini novac, će biti to. Biće u međuvremenu Amer. Umesto dolara biće Amer, to je novac koji se predviđa da se napravi samo za Južnu i Severnu Ameriku i za Kanadu. Znači vi zajedno ćete imati taj, svi zajedno, ceo američki kontinent imaće taj novac, ali taj novac je u početku zbog toga što je Južna Amerika vrlo primitivna i uglavnom živi od, ne znam, marihuane, kokaina, ovoga, onoga, tamo će morati novac prvo da ide kao keš, a onda će se preći na kripto valute. I tog trenutka mi imamo jedinstvenu civilizaciju, ne samo informatički, informacijona, nego i ekonomski. To je onda duboka država, gleichschaltovana, sravnjena je duboka država. Sada najdublja ezoterijska država vrši napad na ekonomski sistem sveta. Prvo se to dešava. To sam ja rekao pre 10 godina da je to sledeća faza. Niko nije shvatio šta, o čemu ja to govorim. A to je sad. Znači, kada ekonomski sistem sveta bude ujedinjen preko elektronskog novca i preko interneta, tog trenutka neće biti potrebne države. Znači, državni suvereniteti su obesmišljeni komunikacionom mrežom koja je svetska, uključujući i satelitsku. Tako da mi u stvari idemo u novu fazu civilizacije. Gde potpuno... Zar ne otvaramo tu pitanje kontrole čoveka? To znači čovek neće biti samo svoj, nego će drugi da kontrolišu i njegovi. Imate sada te priče o transhumanizmu, mešanju čoveka i tehnologije, da će implanti da budu, svašta se priča. Dobro ste rekli, svašta se priča. A sad ću da vam kažem šta će se desiti. To je važno. Pa to me interesuje vaš futurizam. Zato ja vas... Pa kakav futurizam, ti si s druge strane Atlantika i mi pričamo, gde je to futurizam, čoče? Mi sada, u ovog sekunda, mi dokazujemo, naš razgovor dokazuje da postoji planetarna civilizacija. Evo, ovog sekunda. Je li tako? Tako je. E, vidiš šta? Znači, znači, mi idemo u jednu novu fazu civilizacije, koju će kontrolisati prirodni zakoni. Svetom ne vladaju ljudi. Kakvi ljudi vladaju svetom? Svetom vladaju kosmološki zakoni koje proučava nauka, posebno fizika, kao ontološka nauka, nauka o suštini sveta. Dakle, ta duhovna fizika, ne obična fizika, nego etarska. To je ta za koju se mi borimo da uđe u zvanični diskurs, da se uči na univerzitetima, da postoje instituti koji
tu vrstu eksperimenata, kao što je recimo kontrola vremena u fizičkim i biološkim procesima, da tu vrstu eksperimenata prihvatimo, da je reklamiramo na taj način da mogu ljudi, posebno mlade generacije, a to je šesta rasa koja nastaje u okvirima dekadentne pete rase. Mi već imamo decu koja misle potpuno drugčije. To je već šesta rasa. Ne, to je, ja ovo govorim u vezi njihovog genetskog programa koji će oni doneti samim svojim rođenjem na zemlju, i ovo drugo sve ide u muzej, uključujući ove religije, mislim svetske i sve ostale budalaštine. Znači, to je taj moment, a mi prisustujemo promeni, to je promena. Znači, mi smo rođeni u starom svetu i zakoračili smo, prosto živimo dovoljno dugo da smo zakoračili u potpuno jedan novi svet u kome moramo da menjamo mi svest da bismo opstali. Inače nećemo znati, što kažu, da uđemo u lift. Mislim, to će biti kraj priče. Jer će to biti sve modernizovano na jedan način koji za sada već mnogim ljudima nije prihvatljiv. Ni mobilni telefon, iako ga koriste, ne znam kako radi, isto to važi za kompjuter. Znači, mora da se digne svest na jedan viši nivo, i ko će u stvari, ko preuzima dakle svet? Pa preuzimaju osvešćeni teslijanci, oni koji su svesni te promene i koji idu u susret promeni i zapravo privlače energiju u taj novi disipativni centar, a ovaj centralni sistem kako sada postoji na svetu, to je američko, ruski, kineski, šta god, on će da se osuši i propada. I onda informacijona civilizacija prelazi u jedan novi stepen evolucije, a to je duhovna nauka. E kad bude duhovna nauka, onda neće nikakve kontrole biti ljudi nad ljudima, nego će ljudi prema kosmološkim zakonima upravljati zemljom harmonično, ne zato što su dobri, nego zato što su pametni. Jer pamet nam govori da ako radimo bilo šta što je disharmonično, u povratnoj sprezi stradamo mi. Znači, to je poveza. Dobrota je u stvari posljedica pameti, a ne posljedica toga što smo mi dobri, pa eto i najgorim ljudima želim da se ne desi neko zlo. A to je jedna primitivna verzija u stvari dobrote. Ja govorim o dobroti koja ide iz kosmoloških zakona i pameti koja objašnjava harmoniju. Koliko je ta Thomas More utopija vaša daleko? Stvaruje se, nema šta daleko. Evo, pitaj Trumpa šta misli, pitaj Ilona Maska. Evo, on danas ide u zatvor, ne, sutra ide u zatvor. Znaš šta je rekao Šekspir? Zatvorite me u orahovu ljusku, ceo kosmos i ceo svet bit će moj. To važi za Trump. Daj se, najo pečurak. Profesore, ajde da se vratimo na kraju na ovaj, kako se zove, na šta nam službe rade. Zar ne mislite da ste štetočina, kako to kaže Dejan Lučić? Zar ne mislite da štetite tom suprotnom taboru koji se bori protiv pozicionog zla? Vidi, Dejan Lučić više ne razume procese. Dobro, nema veze, eto, da li ste štetili? Pa ne razume on ništa, pa ne, on je čovjek koga je vreme pregazilo. Pa ja govorim sadašnjost, a ti me pitaš za budućnost. Pa ja ti govorim šta se sad dešava, ne šta će biti. Šta će biti, to je sutra, to je šta je danas. Budućnost je bila juče, da. Pa da, to što je stalno sadašnje, znači samo pitanje koji pozicioni centar saznanja obeležiš, odnosno fokusiraš u Akaša hronici. Ja fokusiram ovaj koji će biti, danas je sreda, pa fokusiram petak, subotu, eto to. To je jako blizu sve ovo što priča. I već postoje simptomi svega toga. Zašto se raspada politika? Zašto države više nisu u mogućnosti da sprovedu zaista neke elitne ljude na poziciju upravljanja u narodu. Znaš zašto? Jer su sve te elite u stvari konzervativne i one nisu u stanju da vladaju narodima. Pa recimo da se dovede ova srpska nacionalna, takozvana elita na vlast u Srbiji. Znaš šta bi bilo? To bi bio mrkli mrak. Srbija bi bila goli otok. Razumeš li, to ne može. Pa ne dozvoljavaju to kosmički zakoni, kosmologija. Ne možeš ti da praviš srednji vek u 21. veku i ne posle Tesla.
Ne to, a pogotovo mi to ne smemo da radimo. Znači, moramo se okrenuti sadašnjosti i budućnosti, odnosno večnoj sadašnjosti ili budućoj sadašnjosti, sadašnjost budućih stvari nas čeka. A to je taj trenutak kada mi u stvari preuzimamo našom matricom, to je ta avangarda koja preuzima svetsko vođstvo. Jer mi smo taj narod. Mi jedini mi možemo da razumemo Teslin engleski. Englez ne može. On to ne kapira šta tu piše. Jer to su drugačije sintaktičke veze. Koje? Pa one sanskrtske. Sanskrt, to je jezik koji je u stvari filozofski. To je filozofija u jeziku. To je isto i srpski. Potpuno isto. Pa to imamo 101 primjer. O tom se radi. Tako da mi zapravo trebamo, mi to sad radimo. Pa šta radimo sad ti ja? Mi upravo dajemo službama da kažem neke otpuštamo ljude koji ovo neće da shvate šta pričamo, a ovi drugi će morati da poslušaju ideju višeg reda. Ako to neće, oni idu u neko blato nekakvih tuča po gradovima, po kafićima, po planinama sa nekim izmišljenim klanovima. Ne, to je sve pase, to je prošlost, to je nešto iz čega nema života, nema budućnosti i nema rešenja u odnosu na kosmološki kod zakona koji ovde neumoljivo deluje na ostvarenje više svesti srpskog kolektiva i svetskog kolektiva sve zajedno. Ko se tome ne može da podvrgne zbog svoje strukture, zbog toga što mu je sve zblokirano obrazovanjem, porodično, verski, politički, kako god, on će nestati, on će da se razboli i da nestane. Prosto to je, znaš šta je jedna nova ideja civilizacije? To je u stvari set zakona koji vlada mentalnim poljem velikih narodnih masa. Ako to mentalno polje pređe u novu fazu, a to će da se desi, svi koji ostanu u staroj fazi osušit će se i nestati. Prosto će iščeznuti, gasit će se ko sijalice. Ja sam to gledao, znaš kad, ovo vrlo govorim iz iskustva. To sam gledao kad se raspadala Jugoslavija. Naprimer, RTS, to je Radio Televizija Srbije i Beograda. To su bili ljudi koji su stalno išli na more, povezani sa hrvatskim kolegama, sa slovenačkim. To je bila jedna mreža u stvari ljudi koji su Bonvivana i Lezi Lebovića, koji su ono, ode, snima pola sata, uzme tri dnevnice, sedi u Porta Rožu, kupa se ili u Herceg-Novom. Tako su oni živeli. I odjednom sve to puca. A imali su kafanu konzerva gde se pilo i gde se zezalo tu u Aberdarevoj, odmah tamo pored gde je ovo bombardovana televizija. I oni, kad je počela da puca Jugoslavija, njihov ceo način života, sve što su imali, što su živeli, znači i žene, i ljubavnice, ne znam gde, i na kraju krajeva nisu živeli od plate, on platu da, živi od dnevnica, od toga što uvek ima nekakve bonuse u televiziji, neke dodatke, oni su počeli da umiru, to su ljudi između 40 i 55 godina, svake nedelje, ja sam tad išao tamo kod Filipa Davida na televiziju, u to vreme radio sam neku dramu, pokušavao, pa na kraju ništa od toga nije bilo. Vidi, ja sam video svaki put umrlica. Oni su se gasili ko sijalice. Znači, individualna svest nije više imala podršku kolektivnog mentalnog polja. On nije uzdigao svest, nije proširio na višem nivou i on više nije to telo, više nije imao duševnu konekciju sa duhom. Umirali su čoveče, od čega je umro, kaže, ne znamo, juče je lego i ujutru ništa, kaže, ustani mile, drmaju Mileta, Mile mrtav. I to nije jedan slučaj bio, to su desetine bile slučajevi. I onda sam ja shvatio u stvari šta je država i šta su kosmički zakoni, kako oni deluju preko astrala, preko mentala i preko etra na naše telesne organe, a drugi su koji su bili pokušali nešto da shvate u vezi raspada Jugoslavije, oni su se razboljevali. Onda su gubili, bili su padali u teške depresije, da ne zna se, ne, ne, nije su znali ni šta im je. Onda je naišao rat i to je bilo velika, velika čistka. I ko je prošao rat sa osjećanjem samosvesti u smislu da je dobio imovinu, da je imao perspektivu i da mu je bilo bolje nego pre rata, uglavnom kriminalci. Kriminalci. I to su ljudi, to smo pričali, sa jedinom perspektivom i
optimizmom u životu. E, sad je došlo vreme da i to više ne može. Ti kriminalci, oni su u jednom roku, to je jedno 20-30 godina otprilike, su oni prošli tu tranziciju, a sad se traži duhovnost. Naša lažna elita, to ti kriminalci, dakle to je uglavnom sada sraslo jedan deo kriminalne, drugi deo političke, treći deo policijsko-vojne hemisfere srpske, oni sad svi čine tu, uključujući akademike i tako dalje, oni čine tu lažnu elitu koja je kriminalizowana, a bez ikakve ideje o razvoju društva ili uključenju Srbije u svetski sistem moći, a to ide jedino preko teslijanske svesti. Oni da su svesni, oni bi sada gradili Teslin institut, ne stadion. Razumeš, to je dokaz. A grade stadion od 500 miliona umesto za 50 miliona da naprave centar sveta, gde nema ko ne bi došao. I gde bi podigli ugled za dva meseca, bi bili druga zemlja. Tri. Međutim, oni to ne umeju da urade i zbog toga sada, a kad ti ne prihvatiš dejstvo zakona, onda počinje, onda deluje na kosmički način sa one strane s koje se najmanje nadaš, da ga uopšte ne očekuje. I upravo je to sad taj moment, zato ide rat, zato zbog nesposobne elite koja ne ume da se transformiše na viši stepen. Eto, zato će biti rat na Kosovu i posle toga će biti smena kompletne vlasti ovde, bit će i dosta i hapšenja i svega, ali je osnovno to da mi već imamo spremnu opciju za trenutak, tako da gradi se tu ono što će da preuzme u stvari ovaj. Pazi, to će biti jedna vrsta objedinjene opozicije oko Narodnog pokreta Srbije, reću vrlo precizno, i oko jednog poštenog čoveka, to je ovaj Miroslav Aleksić. Molim? I on je na slici ovih Powerbuy. Pa, čekaj, on je na slici, a Milan Vidojević nije na slici, koji je glavni agent MI6 i koji laže svakodnevno na svom kanalu. On nije na slici. I nisam video ni Karića da je na slici, tako da, ajte te. Nisu ta, to bi, taj bi, da kažem, te spisak moglo malo da se izanalizira, znaš, koga je pravio. Dobro, ne idemo mi po spisku. Čekaj da ti objasnim, slušaj, gledaj, i trenutak posle rata, posle hapšenja Vučića, kad se sve raspadne vojske i tako da, šta će da se desi, onda će, u stvari, narod, znači neobjedinjena opozicija na nivou ovih Đilas, Marinika, Tepić i to su sve iskompromitovani plaćeni ljudi, to nema zbora, nego će onda narod da prelazi u tu novu kolonu i da se svrsta iz jednog jedinog poštenog čoveka u celoj toj priči. E, kakav je odnos? Je li isti odnos duhovnosti i službi kao duhovnosti te elite? Pazi, naša služba je deo te pokvarene elite koja je na silasku. Tu i tamo će neki pojedinci da se spasu, međutim, naša služba nema takvu mogućnost, jer ovo što su oni do sad radili, to je bio antisrpska delatnost. Antisrpska u dubljom smislu, u duhovnom smislu. Šta je radila crkva? Antisrpska delatnost u duhovnom smislu. Znači, i crkva ostaće vladiki i ostaće im taj novac u Švajcarskoj, ali vidjet ćeš koliko će biti verni. Tako da će se crkva pretvoriti od verske ustanove u kulturnu ustanovu. To da, naravno, bit će tu i biblioteke i predavanja i crkva i sve će to biti, ali neće biti narodno srce na strani crkve. To je problem. I to znači da crkva kad pozove narod, oni će kažu pa ja sam išao svake nedelje na liturgiju, a ne znam sad zašto oni mene to zovu da podržim Vučića, to neću. Razumeš? Jer je crkva deo vlasti. To je greška, na taj način izgubio. Ali ste govorili da crkva nije učinila. Naravno, pa ko drugi? Pa ko drugi? Je li patrijarh Pavle srušio Milošević? Pa to je kraj. Pazi, crkva koja je deo vlasti će se morati po naređenju ruskog vojnog vojnog referenta ruskog sinoda. Po njegovom naređenju crkva će morati u poslednji moment da kažu jao, nećemo mi, ova vlast, to je mnogo pokvareno, oni su u stvari izgubili rat na Kosovu, morat će da se okrene na kraju, ali je neće niko verovati više.
džabe što će da se okrenu protiv Vučića i da ga sruše. A znaš, šta će to biti? To će biti okidač koji će srušiti poverenje Vučićevih članova u to da će onda ih spase, da im spase kapital, pozicije. Neće se to ništa moći odigrati, a evo iz kog razloga. Što Rusi i Amerikanci imaju dogovor da NATO pakt ovde zaštiti ustav. To je mrtvo zakon. Razumeš? Ma NATO pakt. A narod i vlasti i ekonomija već sad je potpuno u rukama istoka. Mi imamo kredite prema Kini koji su u stvari zamka za političke uslove u trenutku kad bude trebalo. Ne ekonomske, nego političke. To znači da će cela ova vlast morati da se skloni i najzad će doći kraj. To je kraj cele ove priče, doći će kraj, doći će Teslin institut će morati da se sagradi, jer onda mi idemo u potpuno novu nauku, bit će raspuštena Akademija nauka, osnovana Kraljevska akademija nauka sa 20-30 akademika, sve će to da se desi. Sve to naša neposredna budućnost. A to što ovi misle, da će oni to tako da sede i da tantraju i trabunjaju jedni u skupštini, a drugi da šetaju oko skupštine, to ima kraj. To ima kraj i ima i tekakvu crtu konobara koji će da kaže da vidimo, da saberemo šta smo imali, a sad naplata. A to odmah ide posle rata. Sve ovo što su Rusi ovoliko podržavali Vučićev režim, podržavali su ga neviđeno, 10 godina i više. Dolazio Putin da ga podrži, pa ga je primao tamo opet da ga podrži, pa to više kraja podršci nije bilo. To je sve sada na kraju i promenit će se u jednom jedinom danu, ali pošto Rusi su genijalni šahisti, znači ti ne možeš jednim potezom da dobiješ partiju. Taj poslednji potez dobija partiju, a pre toga se igra. E, ovo su sada sve potezi igre koji vode do toga mata, a to je recimo ovaj sastanak sa Zelenskim, pa će svi da kažu, jao, kaže, pa on u stvari je za zapad, a Vučić zna to i zato pokušava da ne uvede sankcije Rusiji, što bi Rusima odgovaralo. Rusima bi odgovarale te sankcije, zato što onda mogu totalno da ga otpišu, a to će se desiti verovatno u krajnjoj fazi. Mi ulazimo u stvari u završnicu te partije koju su Rusi vodili od 19. veka, ali ajde da kažem ova nova partija je krenula sa Miloševićem posle Titove smrti i ovo je sada kraj toga. Znači Vučića narod glasa jer misle da je on Milošević, a Milošević je prevario narod da je nekakav nacionalista. To sad sve mora da se promeni i dolaze na vlast u stvari duhovni, tehno, inženjeri, spiritualni inženjeri koji će uključiti Srbiju u jedan novi humani poredak, ali zasnovan na tehnologiji ili ako hoćete na naučnim otkrićima koja će pomoći nama, a već pomažu celom čovečanstvu. I toga mi mora da budemo svesni. Pa jedino što mi ovde imamo zdravo, to je tehnička inteligencija i teslijanski deo naučnika. Drugo ništa. Drugo je sve bolesno, korumpirano, ili direktno lažu ili se kriju. Akademici, oni se kriju, on ih nema. Oni samo gledaju da ne promaše banku. Eto, drugo ništa. Tako da, dragi prijatelju, idemo mi u fantastično vreme. Ne, pa ja sam trebao da umrem sad pre neku godinu, međutim, onda sam vraćen da završim posao. Pa da završim misiju u stvari Teslijanskog ustava. Dobro, ajde da rezumiramo u par rečenica šta smo danas pričali. Kafanica, sudnica. Nije, Boga mi, danas smo pravili, držali peto evanđelje Novog Zaveta, ono koje fali, to je ono Teslino. On je novi Isus Hristos, nauče duhovnosti, tehničke civilizacije, a ovaj Isus Hristos koji je izdao tamo Sinedrion i Jevreje, on je imao svoj period, a dosta je 2000 godina, kraj priče. Sada idemo iz, to je astrološki, iz ere ribe u eru vodolije. A znate gde pada glava sfinge kad se postavi astrološki? Između Moskve i Sankt Petersburga. I evo, Rusi vode igru. Tako da, ali Rusi vode igru, znate na koji način? Na taj način što će teslijanstvo u stvari da priznaju kao osnovnu polugu moći.
I to je, pa mi smo na čelu te stvari, ne Rusi. Ali to Srbi ništa ne shvate. Ja ovo sve pričam zato što nek me jedan čovek razume, sve će shvatiti onda kad to počne da se dešava. A simptome sam naveo, ne jedan, ne jedan. Jer znate, ni Trump nije imun na Teslu. Pa je li njegov rođeni stric, John Trump, dobio kad je Tesla umro sve iz Tesline sobe i one ormane sa tehničkim crtežima i aparate iz garderobe i dobio je i sef. Sve je to dobio. Pa nije to ništa, ako ga zadrže, ako ga zadrže u zatvoru, tražit ćemo da ga posetimo. Važi, profesore, hvala, bilo je danas jako zanimljivo. Vi ste najbolji štetočina koji postoji na našoj javnoj sceni. Činim sve da uništim Dark Brotherhood, tamno bratstvo, to sve činim. Je li vas neko zvao da vam skrene pažnju, da mnogo pominjete to, kako kažu ovdje u komentarima, etiketirate te ljude tamo? Ne. Pa ne smeju, zato što ništa nisam rekao što nije tačno. Šta? Oni se boje mene, čoveče. Oni misle da ja imam dosije, a ja ništa, ja samo sam pametan, ništa drugo. Oni misle, ništa drugo. A to je ono što oni ne mogu da zamisle da može biti. To ne može biti. Ne, to ne može biti. Mora da je on negde nešto. Ne, brate, nigde ništa ne priča. Ne, ali možda sad ne govorite istinu. Da završimo ovako. Vidi, prijatelju, znaš šta je Catman? Ja, evo, završetak. Catman. Catman je pravilo Džingis Kana koje kaže nikada se ne izgovara istina, prijatelju. To samo Bog zna šta je. Hvala.